Ja sam Gordana Sladoje, imam 46 godina, sa programom Vision započela sam maja meseca prošle godine. Imala sam problema sa radom štitne žlezde, hormonalni poremećaj, dosta je bilo, da kažem, u krvnoj slici loših rezultata, trigliceridi, kolesterol, dakle, povećan šećer i pad imuniteta koji je prouzrokovao da tu dođe i Coxsackie virus kojem je u stvari napao srce, dakle, bila sam pred infarkt. Evo sada, nakon ovih godinu dana, bit će to tačno sada 15. aprila, ja sam za svoj rođendan odlučila da radim u ovoj kompaniji i to će biti sada zaista godišnjica, znači postojanja od kako sam ja u ovoj kompaniji i kako radim u njoj. Rezultati su predivni, ja se osjećam sjajno, izuzetno dobro i lako i sve bolje, a što se tiče znači svih rezultata, oni su sada dovedeni na normalu, više nema opasnosti niti od Coxsackie virusa, niti od bilo čega. Tako da, evo, ove svoje rezultate svakodnevno i radim zaista jako uspešno, samo zahvaljujući svojim rezultatima. Koliko brže такая ti osjeti poboljšavanje? Nakon mesec dana osetila sam poboljšanje u energetskom smislu, dakle, dobila sam energiju, snagu da mogu da radim, jer do tada nisam mogla ništa da radim. Posle 6 meseci imala sam reakciju koja je bila dosta burna, to su bili bolovi u celom organizmu, u limfnom sistemu i tako dalje, to je sve bila tako dosta žestoka reakcija. Međutim, nakon 6 meseci još jedna reakcija je bila tu negde oko, da kažemo, 10. meseca, kada su me zabolili, znači u predelu creva, znači tu sam osetila onako jak bol i to je prošlo u roku od 2-3 dana. Nakon toga više ne osjećam nikakve bolove. 22 godine imam dijabetes, 30 godina imam epilepsiju i dosta komplikacija u vezi dijabetesa. Imam periartritis na levom ramenu i hronično imam bradavice već 8 godina. Posle 5 dana uzimanja 3 preparata nestale su mi sve bradavice sa ruku. Koliko dana? To mogu da pokažem, znači najveća koja je bila, evo, nestala je bez ožiljka, a sa svih ruku ostalo, nestale su, znači nema ih ni ožiljaka, ovi stari ožiljci su ostali, a ovo novo je nestalo. Proteinurija iz mokraće, proteini u mokraći su smanjeni na 1 krstić. Bol u ramenu je nestao posle 2 nedelje. Sada kako si? Dobro, merim šećer, čini mi se da je bolje, ali to je tek početak. Dobro, želim ti zdravlje. Hvala. Ja sam Mileva Šipularac, imam 60 godina, bivši sam prosvetni radnik, sada sam penzioner, bolovala sam tih 60 životnih godina, 34 od bronhijalne astme i bilo bi predugo da pričam šta ta bolest nosi sobom. Operisala sam tumor na jajniku i tek iza toga sam imala strahote života svoga, a to su unakrsne alergije na lekove. Prvu alergiju sam imala na penicilin, a 7. po redu na urbazu. Što znači da sam potpuno bila otpisana za kliničku medicinu, a lečila sam se na svim klinikama i ovog sveta i veka. Znači sve ono što nije mogla da reši klinička medicina, rešili su ovi proizvodi i jako sam zahvalna toj visokoj ruskoj nauci koja je osmislila budućnost našeg planeta. Što želim srce svima vama da probate i da vidite da je to to. Zovem se Nevenka Čančarević, diplomirani sam elektroinženjer i radim u Kolubari. Pretpostavljam da svi ovde prisutni znaju da je Kolubara jedna crna tačka, jedna crna zona cele Srbije i da iza, znači podzemne eksploatacije uglja, to nam je ovako najteži uslovi rada su u našem preduzeću. Obzirom da radim i u službi zaštite, imam mogućnosti da se upoznam sa jako mnogo, da kažem, izveštaja sa zdravstvenih kontrola naših radnika i to je zaista tuga. Naši radnici jako retko doživljavaju penziju i to je, eto, te informacije i bolest u porodici, znači moj suprug koji ima alergijske kijevice,
Prosto doveli su me na jednu prezentaciju u Lazarecu i gospođa Mileša Kolarac je znala tu svoju ljubav prema proizvodima da prenese i na mene. Ja sam osetila da je to prava stvar i onda sam mnogo izučavala, proučavala i onda smo prosto krenuli svi u porodici da koristimo. Zaista su izuzetni proizvodi i mislim da treba da i zdravi ljudi prepoznaju ovaj proizvod, da ga koriste da bi što duže ostali zdravi. Izuzetno smo zahvalni kompaniji za ovaj fenomen.